Nakon što je na utakmici Srbija-Albanija podigao tri prsta, fudbaler Duško Tošić dobija pretnje od navijača turskog kluba Bešiktaš za koji igra. Bez straha za ličnu bezbednost, u Istanbulu mu se sinoć pridružila i supruga Jelena Karleuša sa ćerkama Atinom i Nikom. Kao i uvek, sređena od glave do pete, Jelena Karleuša u kasnim popodnevnim satima u društvu ćerke Atine i Nike uputila se ka Turskoj kako bi provela nekoliko dana zajedno sa suprugom Duškom Tošićem. Tako, stanite tu, tako držite se za ruke i sada smo tu. E, ajde. A ti si dobro zdravi živ, na zdravlje mi dlaka ti ne pali. Muzička zvezda pružit će podršku svojoj jačoj polovini s obzirom na to da je srpski reprezentativac na utakmici protiv Albanije podigao tri prsta, posle čega je dobio pretnje od huligana i navijača istambulskog kluba Bešiktaš za koji igra. Pa ja smatram da je to onako jedna ozbiljna budalaština. Duško je sve, samo ne šovinista. Naravno, mi smo svi nacionalisti, volimo svoju zemlju. On se borio i pobedio za svoju zemlju i naravno radovao se sa ta tri prsta koje su simbol naše zemlje. Nikakav simbol fašizma, rasizma ili bilo kakve vrste loše konotacije. Tako da meni je žao što su Turci prosto neobavešteni šta tri prsta znači. Pitali smo je i da li se plaši da će u Turskoj biti ugrožena bezbednost. Ne, plašim se. Ja sam neko ko važi za omiljenu ličnost u Turskoj. Stalno sam po tim nekim njihovim show programima, novinama i tako dalje. Problem su njihovi onako malo militantni navijači, ali turska javnost, to je sasvim okej. Nekoliko meseci nakon što su o njoj pričali na američkoj televiziji, upravo u turskom show programu iskopirali su njen styling sa nedavno održanog story partija. Pa to mi je super. Oni to vole i mislim da je Turska onako super ogromno tržište za ovaj moje neko bavljenje i muzikom i modom i oni vole sve što ja radim. Pevačica je prethodni dan privukla pažnju i otvorenim pismom podrške Dinu Merlinu, gde je između ostalog i napisala da joj je muka od mešanja muzike i politike. Mislim da je vreme, konačno, posle ovoliko godina, pa sad već i decenija, da prestanemo ono, da ljuljamo ovaj već uzburkani Balkan i da prosto 21. vek, 2015. sad će 2016. Ono, move on. Svojim stavovima Karleuša ne ostavlja ravnodušnim članove žirija, takmičare, a ni gledaoce Zvezda Granda. Otkrila nam je da je nedavno svoju fotelju ustupila ćerki Atini. Šta si više pritiskala, da ili ne? Pa, mislim da sam ne. Njene naslednice već znaju čime će da se bave. Ti ste voljeli da budete kao mama? Da. Da. A ti, Atina, ćeš da budeš pevačica kako rasteš ili šta ćeš da budeš? Ja sam doktorka. Doktorka? Ja da budem pevačica. Ostavili smo ženski trojac da obavi posljednje pripreme pred ulazak u avion i poželjeli da uživaju u porodičnim trenucima. Gde je između ostalog i napisala da joj je muka od mešanja muzike i politike. Mislim da je vreme, konačno, posle ovoliko godina, pa sad već i decenija, da prestanemo ono, da ljuljamo ovaj već uzburkani Balkan i da prosto 21. vek, 2015. sad će 2016. Ono, move on. Svojim stavovima Karleuša ne ostavlja ravnodušnim članove žirija, takmičare, a ni gledaoce Zvezda Granda. Otkrila nam je da je nedavno svoju fotelju ustupila ćerki Atini. Šta si više pritiskala, da ili ne? Mislim da sam ne.
Muzička zvezda pružit će podršku svojoj jačoj polovini s obzirom na to da je srpski reprezentativac na utakmici protiv Albanije podigao tri prsta, posle čega je dobio pretnje od huligana i navijača istambulskog kluba Bešiktaš za koji igra. Pa ja smatram da je to, onako jedna ozbiljna budalaština. Duško je sve samo ne šovinista, naravno mi smo svi nacionalisti, volimo svoju zemlju. On se borio i pobedio za svoju zemlju i naravno radovao se sa ta tri prsta, to je sasvim okej. Nekoliko meseci nakon što su o njoj pričali na američkoj televiziji, upravo u turskom show programu iskopirali su njen styling sa nedavno održanog story partija. Pa to mi je super, oni to vole i mislim da je Turska onako super ogromno tržište za moje neko bavljenje i muzikom i modom i oni vole sve što ja radim. Pevačica je prethodni dan privukla pažnju i otvorenim pismom podrške Dinu Merlinu. Koje su simbol naše zemlje, nikakav simbol fašizma, rasizma ili bilo kakve vrste loše konotacije. Tako da meni je žao što su Turci prosto neobavešteni šta tri prste znači. Pitali smo je i da li se plaši da će u Turskoj biti ugrožena bezbednost. Ne, plašim se, ja sam neko ko baži za omiljenu ličnost u Turskoj, stalno sam po tim nekim njihovim show programima, novinama i tako dalje. Problem su njihovi onako malo militantni navijači, ali turska javnost. Nakon što je na utakmici Srbija-Albanija podigao tri prsta, fudbaler Duško Tošić dobija pretnje od navijača turskog kluba Bešiktaš za koji igra. Bez straha za ličnu bezbednost, u Istanbulu mu se sinoć pridružila i supruga Jelena Karleuša sa ćerkama Atinom i Nikom. Kao i uvek, sređena od glave do pete, Jelena Karleuša u kasnim popodnevnim satima u društvu ćerke Atine i Nike uputila se ka Turskoj kako bi provela nekoliko dana zajedno sa suprugom Duškom Tošićem. Tako, stanite tu. Tako, držite se za ruke i sada smo tu. E, ajde. A ti si...